Gradonačelniče, obistinili ste ono čemu smo se nadali ovih dana. AHA Mura 1. maj će očigledno dobiti novog vlasnika. Reč je o italijanskoj firmi Mirogio, koja je danas bila jedini učesnik na javnom nadmetanju, dala bankarsku garanciju od 126 miliona, ostatak do 200 miliona ima rok od 30 dana da uplati. Jeste da smo, nije prvi put da se radujemo ovakvom nekom činu, odnosno prodaji 1. maja, ali se nadamo da će ipak italijanska firma biti prava stvar i za 1. maj, ali i za Pirot uopšte. Ja mislim da treba da sačekamo ishod. Znači, već smo imali situaciju kada ponuđač daje bankarsku garanciju i ponudu, pa stečajni upravnik nije to prihvatio. Mislim da je on veliki krivac za stanje u 1. maju, bez obzira što njemu ne prijaju moje reči. A sa druge strane, ako se sve to uspešno završi, ako 1. maj zaista dobije vlasnika od strane neke italijanske firme, ja bih voleo da je taj italijanski investitor konačno treća sreća i da je to pravi vlasnik. Voleo bih da se u 1. maju uposle ljudi i da se nastavi sa proizvodnom programom šivenja muških modnih odela, modne konfekcije, da se 1. maj ne pretvori u fabriku za izradu tkanine. Ali se takođe nadam da vrlo brzo se i susretnemo sa tim italijanskim investitorom i čujemo njihove planove, upoznamo ljude i naravno ponudimo svu našu pomoć koja je u našoj mogućnosti, naravno. Dakle, nadam se da je ovom prilikom zaista kupovina srećna, da je investitor dobar i da ćemo to ubrzo svi mi i mi iz lokalne samouprave i cela javnost to saznati. Naš novinar je bio na terenu na licu mesta u Nišu, razgovarao sa predstavnicima italijanske firme. Prema njihovim rečima oni u startu žele da uposle oko 500 radnika, što nije malo i zanemarljivo. To vam posla da je malo, ali su kapaciteti te fabrike mnogo veći i, kažem, pričamo o šta bi bilo kad bi bilo ili šta će biti. Daj Bože da se prvo uspešno završi proces kupovine, a da onda zaista i taj italijanski investitor nama iz lokalne samouprave i celom gradu predstavi svoje planove. Mi smo spremni da pomognemo svakom dobrom investitoru, naravno.